Trenutno je imamo, za sada jeste, ali za dalje ne znam kako će biti. Kritični je juli, avgust, najviše. Tada su nestašice velike, desi se da nemamo po 5-7 dana vode, to je, ko ima decu, to je zaista veliki problem. Hoće, naravno, ne znači nam to ništa kada mi nemamo vodu u kuću, iskreno. Ovo nama je potrebno zbog lične higijene, leto je, sami znate, vrućine su velike, da je nepodnošljivo bez vode. Makar da znamo kada su restrikcije, da nam najave, da nas obaveste, da se pripremimo za to, mi ne znamo, može da ne stane danas, pa tek za 2-3 dana da dođe. Inače, sve drugo, do sada smo imali, iskreno, prošle nedelje je bilo restrikcije, isto tako, ali sada se je regulisalo, dobro je.